Dobrodošli na naš kanal. Danas imamo jedan poseban projekat. Znate one obične plastične kantice, poput ove od napolitanki, koje obično završe u smeću? Danas ćemo vam pokazati kako da im udahnete novi život i pretvorite ih u prelepe, unikatne saksije. Za ovaj projekat nam ne treba ništa skupo. Imali smo staru trikotažu koja više nije bila za nošenje, pa smo odlučili da je recikliramo. Postupak je zapravo vrlo jednostavan. Od džempera smo isekli deo rukava koji svojom širinom i dužinom tačno odgovara našoj saksiji. Da bi sve stajalo čvrsto i uredno, sa donje strane smo koncem pažljivo nabrali materijal. To stvara lepu teksturu i drži tkaninu na mestu. Ako volite ovakve transformacije, kliknite na to zvonce i zapratite nas i predložite naš kanal svojim prijateljima. Svake sedmice delimo nove ideje za kuvanje, putovanja i uradi sam projekte. Kada smo materijal navukli na saksiju, dobili smo ovaj mekani, rustični izgled koji se savršeno uklapa u svaki dom. Ova saksija nam je posebno draga jer je u nju useljen cvet za Mia koji smo dobili za našu godišnjicu braka. Sada taj poklon ima još lepši i ličniji dom. Kao što vidite, uz malo mašte, materijali za reciklažu postaju najlepši ukrasi. Hvala vam puno što ste gledali. Ako vam se dopala ova ideja, predložite naš kanal svojim prijateljima. Vaša podrška nam mnogo znači. Pišite nam u komentarima kako vam se čini ova transformacija. Vidimo se uskoro u novom videu.